Umetnost nije ono što vidiš, već ono što učiniš da vide drugi, rekao je jedan poznati francuski slikar, a građani Šida su imali priliku da vide izuzetna umetnička dela gospođe Ljiljane Jovičić iz Šida, koja se dugi niz godina bavi izradom unikatnog nakita od kože. Povodom toga u sali Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu održana je izložba nakita. Pa ja se godinama bavim kožom i krznom, to mnogi naši sugrađani znaju, a sada kako se bliži penzija, nemam više toliko elana i onda sam odlučila da radim nešto sitnije i konkretnije i kada sam počela da radim nakit, to me povuklo jednu lavinu iz mene, ideja stvaranja novog, tako da mi je vrlo zabavno da to radim i zanimljivo. Ovde su uglavnom ljudi koji znaju šta ja radim i koji prate na moje stranici na Facebooku, i svi mi kažu, utisak im je da je uživo to mnogo, mnogo drugačije nego na fotografijama, mada se mi oko fotografija trudimo, ipak to videti u 3D i uživo nije isto, ni boja, ni taj sam linija nakita drugačije deluje uživo nego na fotografiji. Izložbu je posjetio veliki broj ljudi koji uopšte nisu krili svoje oduševljenje. Ja sam oduševljena, ovo je jedan tako divan spoj iskustva, tradicionalnog veza, prirodnih materijala, umetničkog nekog izražaja. Ljilja je zaista divna, ja sam očarana, ja prosto ne mogu od to kolorita da dođem sebi, jedan prelep doživljaj. Ja sam neko ko prati rad gospođe Ljiljane od samog početka, da se tako izrazim, i uvek sam se divila njenoj kreativnosti. Mislim da je ovo nešto zaista originalno, nešto što odražava zaista njene umetničke sklonosti, i zadivljena sam prosto kako je ova izložba koncipirana i pripremljena. Zaista izuzetno. Ovo su takvi modeli koje čovjek ne mogu ni da zamisli da jedna ruka obično može da napravi. Toliko zamišljeno, smišljeno, odrađeno, to je filigranski radovi prosto, to je zaista, svi mi koji smo radili neke tako stvari koje su tako sitne i jake i lepe, znamo šta to znači. Ljiljana je dugogodišnji član udruženja žena Šidijanke, stoga je ovaj događaj održan u sklopu njihovih aktivnosti. Izložbu je upotpunio mešoviti hor Tamjanika i Šida koji je pri ovom udruženju. Što ti je, Maro ti je.